Ćao ljudi, nismo se videli dugo. Završio sam jedan stan u Zemunu i jako sam zadovoljan i srećan. Oni koji su pratili posao ovako privatno znaju zašto. Evo tu je jedno gledalo. Stan ovo je veliki. Radio sam onaj stan u Mirjevu, ne znam da li ste gledali, znači stan od 40 kvadrata sam štitio 6 sati i mislim da sam potrošio negde 9 ili 10 ovih traka, petica. Ako sam tamo potrošio 10, ovde ću da potrošim sigurno 15. Kupio sam, potrošio sam na materijal za zaštitu do sada nekih 17.000, oko 17.000. Mislim da ću 95% svega toga potrošiti, tako da čisto da znate, otišlo je sve gore, materijal isto ide gore, no šta sam teo da pričam? U ovom stanu radim boju koja se nalazi takođe sada na zidovima i to je ova boja. To je boja kad kažete, jao majstore, neću belu, hoću da mi bude kao kremkasta bela. Kremkasta bela u svetu građevine se zove, sad ću da vam predstavim, evo ga, zove se RAL 9010. To je nemački standard iz 1927. godine i on je ustanovljen da bi moglo da se ne gađate s majstorima, hoću ovu boju, hoću onu boju, ili da majstori traže, ovo vam je isto na ovoj kuhinskim elementima, isto RAL 9010, da se sad ne bi tražila ova boja, znači napravili su Nemci standard i kad kažeš RAL 9010, onda možeš da uzmeš i da ga praviš i u metalu, i u drvetu, i u krečenju i tako dalje, znači u svim tim bojama, znači zna se standard i to je to. Jedna od najrasprostranjenijih boja, znači pravi se i u spreju i tako dalje i tako dalje. Znači to je, kako da bi rekao, topla bela, kremkasta u stvari bela, znači nije ona šljašteća hladna bela, nego mislim da čak vidite i na snimku koja je to vrsta bele. Eto, za danas, znači, to je za ovaj video, smo pričali malo o RAL-u 9010, a sad idem malo da radim, pa snimam novi video za jednu konstataciju koja se počela ponovo da se pojavljuje u poslednje vreme, ja je se sećam iz 90. godine i odgovor na pitanje jednom mom prijatelju i drugaru šta ja mislim o tome da li zidovi dišu. Svako dobro.